Željko Mitrović i Baka Prase već nedeljama vode medijski i internet rat koji se ne zaustavlja. Prema poslednjim objavama, oni su ugovorili odlazak na poligraf. I Baka Prase, a i Željko Mitrović su jedan o drugom rekli strašne stvari i pale su teške reči i optužbe. A sada Željko Mitrović je odlučio da pozove Baku Praseta na poligrafsko ispitivanje. Tema ovog poligrafa je da li su jedan i drugi ikada bili sa maloletnicom, što je ujedno i to zašto ga Mitrović optužuje, to jest jedna od stvari. A s druge strane, Baka Prase optužuje Mitrovića za istu stvar. Željko Mitrović je napisao na društvenim mrežama: "Važno je da ovo uradimo dok je ovaj lažovski seljačić još na slobodi. 3 dana ga dozivam da skupi hrabrosti i da ne bude strina, tetka ili baka, sve jedno." Napisao je Željko Mitrović i dodao da poziva Ilića da sledećeg četvrtka zajedno odu na poligraf, a Baka Prase se nakon toga oglasio i rekao sledeće: "Pristajem da idemo na poligraf, masnokosi. Ti meni 5 pitanja, ja tebi 5 pitanja. Da vidimo ko je ubica, a ko ne", napisao je Baka Prase. I naravno, po običaju, posle te objave ponovo se oglasio Željko Mitrović. Baka Prase je prihvatio moj predlog da zajedno dobrovoljno idemo na poligraf, a ja sam prihvatio njegove uslove. Molim tužilaštvo i policiju da nam ovo organizuju i da budu prisutni. Vidimo se u četvrtak. Sada dakle ostaje da vidimo šta će se dogoditi i koji će biti ishod poligrafa. Ipak Baka Prase je postavio svoje uslove, a Mitrović je hteo da ga pita samo jedno pitanje. Koja će to biti pitanja, a koja će i Mitrović spremiti umeđu vremenu, vjerojatno ćemo saznati u četvrtak ili u petak. Ali svakako ovom medijskom ratu se ne nazire kraj. Baka Prase je nedavno isprozivao i svoje YouTube kolege što nisu stali na njegovu stranu i što se zapravo nisu oglasili o celoj ovoj situaciji i napali Mitrovića, a Mitrović s druge strane udara po Baki Prasetu svakodnevno, kači one dokumentarce o njemu i tako dalje. A želim da čujem šta vi mislite o celoj ovoj situaciji, na čije ste strani, na strani Baki Praseta ili Željka Mitrovića, i šta mislite da će se desiti posle poligrafa. Lajkujte ovaj video, subscribeujte se na Trending i čujemo se sutra.